Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Vanja, a ovo u pozadini što viri je moja mama, koja je trenutno zauzeta Facebookom i Facebookarenjem, tako da neće snimati sa mnom. Večera sam snimam jedan fashion haul, bili smo danas u Stuttgartu, u Primarku i uglavnom su stvari iz Stuttgarta, odnosno iz Primarka. Imam samo dve stvari koje su, jedna je sa jednog sajta, a druga je iz Tako da počinju nasumično da vam pokazujem jer smo stvari bukvalno samo izvadili i poređili to oko mene. Tako da možemo da počnemo da ovaj video ne bi trajao previše dugo. Prva stvar koju vam pokazujem jeste body. Ovo je pamučni body, ovo je mama kupila za sebe iz rezbaranje. I poprilično tanak, baš onako za leto, ali se može koristiti onako za jesen ili za neke malo hladnije dane. Njoj se svidio zato što ima ovaj V izraz. Ovo je veličina XL i cena je bila 3 evra. Zapravo cena je bila snižena sa 8 na 3 evra. Boja je mnogo lepa, ne znam koliko se vidi na kameri, ali je ovo nešto između bež i sive. Tako da eto, to je za nju. Zatim moram da vam pokažem nešto s čime smo se obe oduševile. Ovo su ogrtači, odnosno kao ogrtači peškiri, ne znam ni kako bih ih nazvala. Kupili smo dva, jedan je moj, odnosno rozi je moj, a mama je uzela beli. Ovo je odlična stvar zato što se bukvalno istuširate i samo navučete na sebe. Imate bretele koje navučete bukvalno na sebe, a sa prednje strane se nalazi čičak koji se lepi i onda se dobije bukvalno kao haljinica. Mislim da je ovo odlična stvar za bazene, more, ali i za kuće je skroz ok. Bukvalno se samo ogrnete s ovim i onda možete da se sređujete na miru. Moja Rozi, mama je uzela za sebe beli i on je verovatno takođe tu negde u stvarima. Sljedeća stvar koju sam kupila jeste Mickey Mouse pijama. I moram da vam kažem da ova pijama uopšte nije za leto, ali se meni toliko svidela zato što je motiv prelep. Ima gornji i donji deo, međutim, bukvalno je poprilično velika. Ja uopšte nisam videla zato što je ostala samo jedna i ja sam bila u fazonu, ne, ja ovo moram da uzem koja god je veličina. Međutim, kad sam došla kući, videla sam da je ovo XL, što bi meni normalno odgovaralo, ali je donji dio baš ogroman i bit će mi mnogo veći, ali nema veze. Materijal je mnogo lep, samo što je dosta debeo i uopšte nije za neko letnje vrijeme, ali eto, poslužit će za zimu, tako da jedva čekam zimu ovog puta. E sada, mislim da će biti malo bez veze, da ćemo pokazati i poklone koji će naši dobiti, ali nema veze. Videli su ih svakako i preko telefona, tako da vidjet će ih ovako i u video ako ga budu gledali. Ovo su farmerice koje smo kupili tati. Ovo je neka boja između teget i crne. I mama misli da će veličina da mu odgovara. Ovo je 38, 32. I cena je bila, ne znam, ne piše, a piše, cena je bila 14 evra. Ali pantaloni su mnogo lepi, imaju elastin u sebi i super su. Majka isprobava ovaj ogrtač. I super su ovi. Tako da, tata, evo pantalona. Ajmo redu. Sljedeća stvar koju sam kupila sebi jeste ova majica. Ja sam nekako stvarno voli ove majice što imaju ovaj dole špic, odnosno ovo pero, i koje padaju onako, tj. Koje su malo duže. Imala je samo ova, nešto mi se drugi nisu svidele, tako da eto, uzela sam nju i cena je bila 8 evra, ovo je veličina L. E sada neke majčice koje su bile na akciji, koštale su po 3 evra. Ja sam kupila tri bijele.
Bukvalno sam tada da vam snimam u ovoj majici, ali moram da je operem i onda ću moći da je koristim, ali ovo nešto što me bukvalno opisuje onako sa šminkom i kozmetikom, tako da, eto. Ova majčica je koštala 3 evra i ovo je veličina 2XL. Ona je onako bukvalno za po kući ili tako za neki opušteni izlazak, nije nešto elegantno, ali ok će biti za leto. Zatim sam kupila još jednu, istu takvu, samo što je drugačiji natpis. Ovo je isto 2XL i takođe je bila 3 evra. I tek kad sam došla kuće, ja sam shvatila da sam uzela bukvalno sve tri bele boje. I samo onu jednu sivu koju sam vam pokazala malo pre, koja je onako duža. Ali, ok su i ove. Sljedeća majčica je takođe bijela, kao što vam rekoh. Čini mi se da je materijala malo drugačiji, mada su sve tri pamučne, možda mi se samo čini. Takođe je bila 3 evra i nemam nešto mnogo da kažem o njoj. E sada... ovo je nešto što sam kupila u Taku, što sam htjela da vam pokažem, tj. To je jedna od dvije stvari koje nisu iz Primarka. U pitanju je sako koji ima ove dugmiće sa strane i ima klasične dugmiće napred, odnosno ima sa obe strane, i sa jedne i sa druge. Sa strane ima ove kao male džepiće i njega sam kupila za, čini mi se, 6 evra. Ali da, bio je 26 i onda je snižen na 12,99. Htjela sam da kupim žuti, ali ga nije bilo, to jest nisu imale veličine, samo je ovaj ostao, tako da sam ga uzela. Deblji je dosta, nije baš za leto, čini mi se da je onako za jesen, ali bit će ok, mislim da je neutralna boja i moći će baš lepo da se kombinuje. Ajmo malo na muške stvari. Ovo je dugs koji je kupio moj suprug. Ovo je veličina M i ja sam bila ubeđena da on ovo neće moći da uđe. Međutim, veličina je top i baš mu je odgovarala. Sa strane imao je bijeli natpis i napred je neko detinci. Ovaj dugs je koštao 7 evra i takođe je bio snižen. U Primarku imate poprilično dobre sniženje na neke stvari, ne na sve. Ovo je ono još jedan ogrtač koji sam vam spomenula. Ovo je mamin beli. E sad idemo na majčice neke. Ovo je klasična siva majica koju je suprug uzeo za sebe i ona je koštala 3 evra, inače im je standardna cena 6. Majica je skroz pamučna, nema nikakav natpis sa ovim običnim okruglim izrazom. E sad, ovo je majica koju smo kupili mom bratu. Napred je samo natpis Marvel, a pozadi ima bukvalno kao deo sa nekim odlomkom iz stripa. Ovo je veličina M i nadam se da ću mu odgovarati. Tako da, Lazo, evo poklon za tebe. I ovo je još jedna majčica koju smo kupili Lazi, s obzirom da je počela da nosi majice sa kragnom, baš kao što i tata voli takve majice. Tako da, eto, kupili smo mu i ovu majicu i ona je u veličini M. Tako da nadam se da će mu odgovarati i ona. Nju smo mu već pokazali i on je rekao da mu se ne sviđa. E sad, druga stvar koja nije iz Primarka, jeste ova majica. Nju sam videla na sajtu Chicksosa ili Kicksosa, nisam ni sigurna kako se sajt zove, znam da mi je slučajno izleteo i da sam gledala stvari na njemu. Iskreno da budem, nisam verovala, niti sam znala kakva će majica da dođe. Ono što mi se ne sviđa jeste boje, zato što ovo više vuče na neku narandžastu boju nego na rozu kakva je na slici. Ali majica je super, sa ova tri srca napred. Ima ove kao biserčiće koji su
bukvalno nisu, koji su zašiveni, nisu lepljeni, tako da se nadam da će svakako duže trajati. Ali je super i ova čipka sa strane, s ovim kao cvetnim motivima, tako da, eto, bit će super za leto. Ma majka, sada ima nešto smešku u pozadini. E, sad imamo farmerice muške. Kupili smo iste i mom suprugu i bratu, tako da ne znam čije su koje, ali svakako su mnogo lepi. Imaju ovaj dio koji je brušen i sa strane ima kao ovaj izlizani dio. One nisu bušne i ravan je kroj, nisu one što idu skroz uz nogu. Što bi moja mama rekla, nećemo testiti kako. A Lazo, ovo je isto za tebe. Bermude, na dnu ima ovaj dio koji se savija, a ovdje gore su kao malo izbušene. Ali s obzirom da je Lazar rekao da ide na more, ovo će mu biti super za neki noćni provod. Nadamo se da će misliti na nas dok se bude opio po nekim crnogorskim kafejima ili grčkim, ne znam da će još uvijek na more. E sad, nešto smo ubeđivali mamu da kupi, pošto ona baš voli ovakve neke letnje stvari. U pitanju je haljina, samo nisam sigurna koliko ćete vi moći to da vidite, pošto je haljina mnogo duga. Svakako, ovaj gornji dio ima postavu i to je postava koja ide negde do ovde samo, za grudi. A onda haljina pada skroz do zemlje i sa strane ima dva šlica, odnosno sa obe strane ima po jedan šlic. Mnogo je široka i majka je bukvalno malo preprobala. Haljina je top, baš onako za letnje vreme i mislim da će ona slatko ovako nešto da nosi, jer je baš u tom fazonu da uvijek ima preko leta neku stvar koju ne skida celo leto. Malo, popodne smo pričali o nekoj suknjici koju je kupila... Gdje si kupila? CIA? U onom CIA lokalu, kako god. I bukvalno rekla da je nosila celo leto i da je se mnogo dopala, tako da sam i obećala da ćemo i ovdje posjetiti CIA, čisto da vidimo šta ima i da uporedimo cene iz Srbije i ovdje. E, sad idemo na još majčica. Ovo je takođe majica koju je kupio suprug i ove majice su takođe bile po 6, ne, ove su bile 6 evra, bila im je standardna cena bez sniženja. Ova majica mi se nije, se čini da uopšte nije pamučna, više mi je onako neka sintetička, ali okej je. Neke ove stvari nisam ni ja stigla da pogledam još uvek. Ova majica mi je top, zato što ima ovakvu maslinasto-zelenu trenerku sa ovim kao maskirnim detaljem. Tako da će, mislim, super da je iskombinuje. Ona je bila 3 evra i to im je verovali vi ili ne standardna cena. Tako da, eto, ima stvarno u primorku zanimljivih stvarčica da se nađu. Ovo je još jedna majica. Ova je žuta sa ovim natpisom i ona je koštala 3 evra također. Meni se ova majica baš svidela, materijal je drugačiji. Ona je pamučna, naprotiv nije baš kao ove prethodne sintetička. Cena je bila 3 evra i super je. Napred. Kombinacija teget i crvene boje, ali za 3 evra mislim da je stvarno okej i kao poklon i kao ovako za leto. Ja stvarno sam u fazonu da ovako neke jeftine stvarčice, majčice čovek može da priušti sebi i ne mora da kupuje po second handovima ili tako nešto. S obzirom da su cene takve kakve jesu, svako može da priušti za barem neku novu stvar. Farmerice koje su prevrnute. Moram da ih vratim. Ove su iste kao ono što sam vam pokazala. Ovo smo kupili mom bratu. A ove su drugačije, njih ću vam pokazati. One su slične kao i one prve. Međutim, ove su skroz uz nogu. I drugačiji je materijal. Drugačiji je čak i model. Ove su teget.
Ovdje su cijepane, ovdje takođe ovi kao brušeni Texas, ali oni idu skroz uz nogu, nisu ravne, već onako skroz sužavaju dole. Kao za balerine. Ali vremena su se promenila, sada žene nose pantalone sa širokim džepovima, a muškarci ovako nešto. Ja sam mislim. U primarku sam našla ovog puta ove topove. Njih uglavnom kupujem za posao, jer su mi onako baš praktični, nemaju žice niti bilo šta, mogu da ih perem u mašini. Unutra imate ove sunđere koje možete da vadite i ovo je veličina XL. U pakovanju imate 3 komada, sivi, bijeli i crni. I cijena im je bila, čini mi se, 12 evra su koštala sva 3. S obzirom da sam u New Yorkeru kupovala i da im je cijena bila bukvalno 6-7 evra po komadu, ovo se stvarno isplati kupiti jer baš dugo traju i odlična su solucija za leto ili za posao. Ovo su tašnice koje ću vam pokazati na kraju, gledam da li ima još nešto u garderobi da sam preskočila. Šta ima ovdje? Moja majka koja glumi manekenku šeta se po kući. Ovo je majica koju smo kupili tati, kao što sam rekla, moj brat je počeo da fura ovaj fazon sa kragnama, što je verovatno nasledio tate. Ova majica je u crvenoj boji i ovo je bila jedina koja je bila 2XL, tako da tata, evo, osuđen si na crvenu boju. Ovdje ima neki nešto mi je veša što ne želim da vam pokazam. Nešto je mamino, nešto moje. Ali ono što mogu da vam pokažem, ja su spavačice koje sam kupila i koje su mi se mnogo svidjeli, posebno za leto. Pokazat ću im ovako da biste mogli da vidite oba dijela. Ovo je bukvalno čipkasta, gore je čipkasti dio, a dole je kao svilenkasti, satinski. I materijal je prelagan. Ja sam kupila u dve boje, u crnoj i u crvenoj i mislim da će ovo biti super varijanta za spavanje leti, zato što čini mi se da je mnogo komotnije od majice ili od onih pidžamica, a skroz je tanka i bit će okej. E sad, što tiče garderobe, mislim da sam vam pokazala sve. Idemo na tašnice. Ove tašnice koju je mama kupila sebi i koju smo kupili devici mog brata. Tašnice je mnogo lepa. Ima ovaj kajš gore, možda se nosi, možda se nosi i da se kombinuje u svašta nešto, zato što je crna pre svega, neutralna. Ono što mi se dopada kod ove tašnice je što napred imate ovaj kao novčaničić, koji možete da nosite ili unutra, ili možete da ga nosite ovako i sa prednje strane, čisto kao dekoraciju. Tako da smo od ovih torbica kupili dve. E sada nešto čime sam se ja oduševila i prvo sam uzela rančić Mickey Mouse, međutim kad sam videla tašnicu ranac sam vratila i odlučila se za ovo savršenstvo. S obzirom da sam stvarno neko ko obožava sve što ima detalje Mickey Mouse-a, kupila sam torbicu. Ona je napred crna, sa strane imate ovaj dio za sitan novac koji je takođe u obliku Mickey Mouse-a. A pozadi je torbica bela i po cijeloj tašnici imate male figure Mickey Mouse-a. Posebno mi se dopadaju i ovi detalji, s obzirom da su svi baš u tom fazonu. Torbica je sasvim okej, može da stane unutra novčanik, telefon, ništa nešto, bog zna šta. Ali je super i sviđa mi se što kajš nije kožni, nego je bukvalno onaj kao platneni, kako god. Samo je ovaj deo sa strane, onako je od eko kože. I kako ću sama sebi imati ovdje. Ono što smo kupili još jesu Marvel papuče. Ove papuče sam prekupio za sebe i ovo je broj 44-45. Ne znam koliko su koštale, ne stoji cijena, ali su mnogo mekane, unutra su bukvalno skroz vazdušaste i okej su za zimu. Mislim i za leto, s obzirom da je nama ceo stan u tepisima i ono što ja ne volim jeste da
onaj osjećaj kad hodate bosi po tepihu, tako da sam neko ko stvarno nosi sobne papuče i leti i zimi, leti uglavnom nosim neke otvorene, a zimi nosim ovake neke zatvorene koje onako malo greju nogu, tako da, eto, super su i one. A nešto što sam kupila za posao, iako sam kupila patike koje ću vam pokazati posle, koje su takođe sa drugog mesta da nisu iz Primarka, ali su mi se ove patike učinile skroz ok, probala sam ih i čini mi se da su čak i udobne. Ja volim ove patike koje su skroz lagane i ove nemaju, bukvalno verovali ili ne, 100 grama. Imaju ove kao neki proštepani sjaj sa strane. Napred imaju pertle koje ne služe bukvalno ničem jer one su na lastiži, prilanjuju. Pripajaju se super uz nogu, ali eto. Mama je dobila papučice. Izgledaju nedostaje ovih jaklonih dio. Šalim se, papučice su skroz ok, sa strane imaju ovih jaklonih dio što ja kažem. Ali ja ove papuče uopšte ne volim jer sam u fazonu da ne umem da ih nosim i da me mnogo žuljaju. Tako da, eto, ona se odlučila za njih. Pokazala mi je. Još jedne. Ove su mnogo lepše, čini mi se, sa ovim crnim i bijelim tufnicama. To je crni ovi štepa, bijele su tufnice. Čini mi se da su one lepše i da su mnogo laganije u odnosu na ove druge. Ovo su one prve. E sada... Flašica. Ove flašice su top, imala sam jednu i poklonila sam je mami. Tako da sam rešila da sada kupim sebi i suprugu. Njemu sam kupila crnu, mnogo mi se sviđaju ovi dozeri unutra za voće. Prosto otvorite flašu. Izvučete ovaj deo, stavite unutra voće, limun, šta već volite. Vratite unutra, napunite vodom, zatvorite i imate pa narednih nekoliko sati super vodu koja ima ukus voća. Ja uglavnom stavljam limun jer mi je tako najlepše. Ali eto, možete da stavite, čini mi se, i ono zaleđeno voće ili sveže, sve zavisi šta volite. I ukoliko volite da pijete običnu vodu, možete da koristite i tako. Međutim, ja sam svoju probala. Odnosno, probala sam da vidim da li propušta vodu ili ne. Još uvijek je mokra unutra. Mućkala sam je do te mere da sam bukvalno 5 minuta stajala i drndala flašu da vidim da li će nešto da izađe. I izlazi voda. Ovde negde izađe malo vode. Ali sam to probala bez ovog nastavka unutra. Onda sam uvratila ovaj dozer za voće i probala ponovo tako. Tad nije izašlo ni malo vode. Tako da, zato što sam videla da unutra, kada otvorite, na ovom unutrašnjem dijelu ima ova guma. Ne znam koliko možete da vidite. I na unutrašnjem dijelu od ovog ima takođe guma, koja verovatno onda pravi vakum, tako da voda ne može da se vrati nazad. Tako da, eto, kupili smo te dve flašice i nju ću početi već posle da koristim. Ima žata. Ovde više nemamo ništa. Mama je kupila sebi flašicu Marvel. Ja sam je pokazala ovaj termos. Imao je ovaj crni Marvelov, imao je neki letnji, sa nekim letnjim detaljem i Minnie Mouse. Ja već imam jednu Mickey Mouse flašicu i bukvalno sam bila u fazonu da li mi treba još jedna, ali stvarno mi ne treba i nisam htjela da dajem 8 evra za nešto što znam da neću koristiti jer već imam jednu kod kuće i zaista mi nisu potrebne dve. Tako da nisam kupila sebi, ali ovo je flašica koju je mama htjela i kupila je sebi jer ona misli da je to super opcija za kafu, posebno kad se putuje. A s obzirom da nju čeka zapravo putovanje do Srbije, flašica će joj dobro doći. Zatim sam kupila fotrolicu za naočare i ona je bila 3 evra. Sviđa mi se što je oblik skroz drugačiji. Ima onako neki trouglasti oblik. Želim da vam pokažem i naočare. Naočare su u rozoj boji i prljave su, ali nema veze. Pokazat ću vam i tako. Trenutno mi se ne slažu ni ušto. To je možda malo skušalicu, ali nema veze. Svakako neću nigde večeras.
Naočare su mi se mnogo svidjele zato što imaju bukvalno dvije nijanse. Jedna je dole ova roza, druga je kao ljubičasta. Imale su ovakve u nekoj crnoj varijanti, ali ove su mi ipak nekako bile lepše. Tako da vidjet ćemo kako su kad ti poskidaju sve ove etikete, pošto ovako uopšte naočare ne stoje lepo. Doduše, ono što sam primetila jeste da meni rijetko koje naočare stoje pravo, zato što mi nekako... Zašto imam jedno klempavo uvo, tako da mi naočar uglavnom stoji ovako, ali ok, može to malo da se koriguje. I ostalo je šans stvar da vam pokažem. To su maskice za lice koje sam kupila u Primorku. To je najbolje još jedno. Da vam pokažem prvo to, ove jedne veštačke trepavice, one su bile 3 evra. Znam da ih je na Instagramu neka devojka reklamirala i znam da je pisala da joj ove trepavice mnogo dugo traju. I čula sam čak šta više još nekoliko preporuka za trepavice iz Primarka. Ne znam kakve su, ali neko sam ko stvarno ne lepi veštačke trepavice, niti znam nešto to dobro da radim. Ali sam kupila pre par mjeseci one Ardell magnetne trepavice. Pokušavala sam da ih zalepim 3 sata dok nisam bukvalno dobila infekciju očiju i nisam uspela da ih stavim. Zato što su napravljene tako da uopšte ne prilanjuju lepo na trepavice i bacila sam 14 evra u vodu. Odnosno u smeće, ali eto, htela sam da ih isprobam. Tako da vidjet ćemo kakve su ovi, da li će uopšte meni moći da se zalepim, da li ću znati da ih zalepim zapravo. Zatim maskice za lice, naravno da nisam mogla da izađem bez toga. Tražila sam Mickey Mouse i Minnie Mouse maskice koje sam također videla na YouTube-u kod jedne devojke, međutim nisam ih našla. Mislim da je ona iz Austrije, tj. Iz Beča i da verovatno kod nje u Primorku ima, ovdje kod mene u Stuttgartu ih nije bilo. Ova maskica je sa kokosovom vodom. Odnosno, to bi trebalo bude više kokosovo mlijeko, ali vidjet ćemo. Maskica je korejska i košta 90 centi. Ove su sheet maskice i nadam se da su dobre. Barem im je pakovanje savršeno. Ovo je maskica sa ružama. Također je koštala 90 centi. Zatim je ova maskica sa avokadom. Ovo pakovanje mi se baš sviđa, ne znam zbog čega, ali mi deluje onako, sama maskica i samo pakovanje deluje baš sveže. I ovo je maskica sa biserima, tako i piše. Uopšte ne piše od čega, samo piše da su kao perla maskica. Svakako je i ona sheet maskica i ona je koštala 90 centi. I ostala mi je još jedna stvar da vam pokažem i odoh za čas da je uzmem. Kupila sam patike, njih sam kupila pre neki dan, ali eto pokazat ću vam ih sad. Patike su iz Deichmanna. I mnogo su mi se svidjele. Svidjela mi se zapravo kombinacija ove dve boje i ponovo ovaj skroz lagani džon. Ovo je broj 36. U Deichmannu je bila neka akcija da možete da dobijete zaštitni sloj protiv vode i prljavštine. Mislim da je to koštalo nekih dodatnih 3 evra. Patike su bile 49 evra. Ja sam zapravo u Deichmannu ušla da kupim tašnu. Neku fila koju ću da vam pokažem, drugi put stvarno ne mogu da ustajem ponovo. I na kraju sam kupila patike i tašnu. I suprug je kupio također patike, ali ih je već nosio, tako da ne želim da ih unosim ovu dnevnu sobu da vam ih pokazujem. Ali ove su patike bile 49 evra i ja da čekam da ih probam, nisam ih još uvijek nosila. Danas sam se dvoumila da li da ih nosim ili ne, ali sam odustala. Tako da, eto, ukoliko sutra budem išla do grada, verovatno ću ih obuti, čisto da vidim kakve su, da li mi stižu, pošto me neko ko stvarno ima problematičnu nogu i
prosto teško nalazim obuću, ali eto, kao što sam vam pokazali one crne, uglavnom volim ove patike koje onako drugačije prijanjuju na nogu, nisu kožne, nemaju neki onaj zategnuti oblik koji vas steže, tako da vidjet ćemo. To bi bilo to, mislim da sam vam sve pokazala, nisam, ostale su mi baletanke koje mi stoje tamo na drugom kraju sobe i ne mogu sad da ih uzmem. Kupila sam bijele baletanke koje su onako čipkaste i okačit ću vam sliku na Instagramu ako vas baš zanima kakve su. Slažu mi se uz ovu Mickey Mouse torbicu i mislim da će biti odlična kombinacija, jer čekam da nosim obe stvari zajedno. Tako da, to bi bilo to i odmah da raščistim sad ovaj ceo haos i da idem da spavam, pošto je već 10:30, a budna sam od 8. Da, to bi bilo to. Ukoliko vam se ovaj video svidio, lajkujte i pretplatite se na moj kanal. U opisu ovog videa ću vam ostaviti i link svog Instagram profila, pa me zapratite i tamo. Ljubim vas puno, pa se vidimo u nekom od narednih videa.